ljudi moji dragi, dobro mi došli u moj novi video. Znači, nismo dugo bili ovdje, evo nas ponovo u kuhinji, danas smo, znači, ja i Arnel odlučili nešto sasvim novo. Ja i Arnel smo naravno glavni kuhari, Jana i Fatima su sporedne uloge, donose šta treba i tako tu. Mi smo danas za vas pripremili nešto jako ukusno, ono što mi volimo, jel, to i pravimo. Znači, imamo ovdje unutricu. Od kuričke, naravno, kuračke. Unutricu ćemo zažariti sa raznim povrćem i gljivama. Na kraju tog svega napravit ćemo jedan jako dobar umak sa ovim vrhnjem za kuhanje. Svu proceduru ćete naravno da vidite, ali prije svega što ja želim je to da idem da ruke operim. Perijemo, bravo, op, op, jer ja ne znam šta sam sve za nas dirao, a i bolje da ne znam. Ista stvar. Gledajte sa punike ljudi. Znači, ljudi, el mene pravi jelo koje ja nisam do sad jelo i koje nisam vidio da se tako pravi, ali on zna pošto je Jana pravila to jelo, je li tako? Tako. Jana je pravila to jelo i on ga nije baš na svoj način, ali slično kao Jana. Pravim tako da ja se učim i potruću se da ispadne sve super zajedno. Znači, sad ćemo mi ljudi da uzmemo ovu unutricu, naravno, nakon pranja ruku, sad su čiste, miruše. Da odvojimo, vidite da je ova srce sa, zajedno sa ovim valjda plućima, šta ja znam, ovim, vidite. Ovo ćemo sve da izrežemo i ovdje ostavimo. Srce ćemo raspoloviti. Ode srce. Evo, vidi, još kucalo. Jel moguće ovo, ljudi, da još kucalo? Trebalo bi mene rezerviju staviti. Vidite kako to sve dođe zajedno. Mi ćemo tu da razvojimo. Čeka li tu srce? Jest. Znači, ljudi, ovdje ima više srca. Ima više srca ovdje nego... Srca ovdje. Evo vidite kako to sve ide. A kako ti ovo ostalo zoveš? Pa tu su ne jatrava. Ja. Isto onda. Evo vidite kako to... Tako da danas gledate nešto sasvim novo, nešto sasvim prirodno, ljudi moji. Evo ga, ljudi. Znači. Sad, ono glavno, sipam ulje u tavu. Ovo ćemo odmah da uključimo natricu. I onda će se ovo polako krčkat, što bi mi rekli ovdje u Bosni. Znači, ide krčkanje. Jedan, dva, tri. Ništa, sad ćemo sačekati da nam se ulje ugrije, da ovo možemo satres, pa idemo onda dalje. Znači, režemo luk i ovo sve što vidite ovdje zajedno sa gljivama, režemo na način kako je nama lijepo, kako je nama ugodno da jedemo. Tako da ja luk ovako režem. Na malo veći ili komeći. Ojo. Jer on se svakako tam pokupi, ni ne vidiš ga. Ma ja. Pa dobro, to jest tako, ne kvari onaj ni ukus, ni ono, sve ostaje isto. Ljudi, danas saspijem nešto novo. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni. Jer mi ih hoćemo sigurno.
sam ja gledao Janu kad je pravila i stvarno bilo ukusno. Tako da je i meni ovo prvi put. Nadam se da će se i vama svidjet, da ćete i vi biti zadovoljni, da ćete mi tražiti recepte, isto što ste tražili i od čuftiji. Evo vidite kako izgleda luk. Joj, vidite, zato sam ja ljudi pripremio, gledajte. Da ne plaći više. Nema, sad ništa još. Sad, samo na nos može, a leva, na oči neće. Ovi brze, magnole, smuzi, evo, na oči, ale. Brze su najbolje. Podjeni nisu za sve, i za sunce, i za grada, i za vožnju, i za motore, za sve. A još, kako kom je stoji, neko stoji dobro, neko loše. Jel da je Arnilova ženski posao nije ni malo lahak? Pa vidi, nije ni težak, nije ni lahak. Tu negdje ona je neka sredina. Ono. Boga mi. Jer ima tu dosta svega, ono, stvari za uradi. Vidiš jedno, pa drugo, pa treći, pa onda ovo, ono, treba to zapamtit. Pošto se ovo već ugrijalo, znači, unutra su satresano u ulje polako, da nam ne bi frsnilo ulje. Sad se ono polako krčkat, a mi idemo s mrkvom, znači nastavljamo. Uđeš da ja reži? Su morio. Pa šta ja znam, onaj ne bi ti se učio. Zbog prstiju. Znaš da ljudi neki koriste ono, onaj ko metal stavi ovdje zbog rezanja, ali znači, svakako... Znaš kavicu mesac. I to isto. Ja sam i koristio, ne možeš se porazvati. Tu je to. Ali ovako, zbog nekog sitnog kuhanja, zbog nekih jela, ne bi ni trebalo se opiti, trebate paziti. Ali, polako, imate vremena i... Još mrkve, pošto ja volim puno mrkvu, a vole i djeca, jednostavno mrkva je zdrava, tako da idemo s mrkvom. Anaj, jel postoji neko povrće ili voće koje ti ne voliš? Ja ne volim tikvu. Tikvu? Tikvu ne volim. A stambulku volim. Aha. Lubenicu ne volim, a dinju jedim. Dobro, ja idim u lubenicu volim, jedino što se tiče povrće ovako, mrkvu mogu ovako samo, znaš, jesu, ali kad se skuha ili neko jelo, nije mi da mi se ne sviđa. Znam da je zdrava, nekad je ono mogu jest, ali nekim jelima gdje više ima, onda ne. Ali sve u svojem ono, dobro. Ljudi moji, ja mislim da ćete vi biti stvarno zadovoljni sa ovim danas, jer ja i Arno ćemo se maksimalno da potrudimo da bi ovo sve ispalo. Pa prije svega što mi svi hoćemo ukusno. Znači da to bude ukusno, da bude nešto od ovoga. Nadam se da će vam se dopast stvarno, jer puno se truda uloži u ovo sve. Sad bi ja da prekinem ovaj video, mi smo došli do tog momenta gdje ću ga prekinuti. Ostatak ovog svega i ovog nastavka, kako je to sve ispalo, do samog servisiranja, do same reakcije Jani i Fatimi na ukus, ćete pogledat na Arnelovom kanalu.
to bilo to što se tiče mog kanala, znači idemo odmah poslije mog videa na Arnelov kanal da vidite kako je to sve ispalo. Tako je.